Današnja epizoda je druga epizoda iz serijala Zimska bašta gdje nastavljamo postavku upravo ove skice, odnosno mog velikog projekta za Zimsku baštu koji se sastoji iz 35 perma modela i jedne komore. Svi vi koji niste pogledali prvu epizodu serijala, savjetujem da pogledate da vidite gdje ću zapravo sve da postavim Zimsku baštu i kako je to isplanirano. A u današnjoj epizodi sadimo beli luk za mladu berbu uz mnogo azijskih salata i pritom ću vam pokazati gdje smo zajedno stigli do postavke moje zimske bašte. Vezano za ovu skicu zimske bašte i postavku jedne ogromne zone, to je projekat koji sam najavila kao spektakl za ovu sezonu, bio je jako lep komentar u našoj učionici gdje baštovanka rekla kako ćeš ti to stići, ti ćeš biti jako umorna, brinemo svi za tebe. Ja želim da pozdravim svoje baštovane u učionicama i da kažem da je meni bašta odmor i da ja kompletnu ovu baštu, sada ćete vidjeti koliko je urađeno, zapravo postavljam u pauzama. To je zato što ja imam jako dobro koncipiran projekat motivacione bio bašte i nalazim se u svojoj zoni. Dakle, ovo je zimska zona u kojoj radim. Zone vas fokusiraju, olakšavaju život, one su zapravo koncept za zaposlene ljude kao što sam ja. I ja ulazim, isključivo se bavim svojom zonom. Dakle, na pauzama između konsultacije, između rada u učionici, ja izlazim i postavljam svoje zimske gredice. Ja jesam jako zauzeta, imam malo vremena za baštu i sve ono što nastaje u mojoj bašti, a zaista možete da vidite da je puno toga već posađeno ili posejano, nastaje u nekim pauzama. Sve mi olakšava koncept projekta motivacione bio bašte, odnosno moje zimske zone, jer ja tačno znam na kojoj poziciji, kada i šta treba da uradim. Mi smo, kao što ste prošli put vidjeli, već, pošto ovo zajedno postavljamo, postavili puno toga. Ove dve gredice su bile spremne za setvu, one su sada završene, ali sada ću vam pokazati na ovoj skici šta je još završeno. Ovo je pripremljeno za setvu i kompletna ova linija je završena. U prošloj epizodi ste mogli da vidite šta sam uradila i šta je bilo u planu da se uradi u okviru tih nedelju dana, a verujte mi da sam ja uradila mnogo više zato što mi imamo rokove koje moramo da ispoštujemo ako želimo da imamo punu berbu tokom zimske sezone. Odnosno, zimska bašta se mora zaista postaviti u roku da te biljke budu čvrste kada se dese one niske temperature, onda tada mogu da izdrže ekstreme. Moj radni dan je zaista prebukiran. Počinje u 6 ujutru, od 8 do 12 odgovaram učionicama, tada imam kratku pauzu, ali počinju i konsultacije za individualni program. Tako da ja zapravo čitav dan ili odgovaram učionici ili imam konsultacije i u malim pauzama izlazim da radim u svojoj bašti. Pa recimo sinoć imala sam pauzu 23 minute između konsultacija. Ja sam izletela u svoju baštu, posadila 3 gredice, zalila ih i vratila se na konsultacije. Sve mi je olakšano zato što imam jasan koncept šta radim i zato i služi ovaj serijal Zimske bašte kako biste vi pratili taj koncept i eventualno ga postavili u svojoj bašti. Sada se nalazimo ispred ove gredice broj 1. To je upravo ta gredica. Nju sam dodatno malčirala za ovih nedelju dana. Dodala sam rotkve koje vi ne vidite i kao što vidite ovdje se nalaze 2 tikvice koje će biti odstranjene kod prvog mraza. Te tikvice su presađene iz jednog perma modela koji je bio u zastoju i tek kad su bile presađene ovdje počele su da plodonose i evo možete da vidite, sprema se velika berba. A na skici ovo je ona komora broj 2 i ovdje smo imali prvi malo veći problem za zimsku baštu. U pitanju su voluharice koje su ušle unutra i napravile tunele. I to sam rešila tako što sam prvo skinula malč, pronašla tunele, zatvorila tunele i stavila ovu zvečku i želim da vidite, sve to možete da vidite snimljeno u jednom kratkom videu zato što se potencijalno to i vama dešava. I kao što možete da vidite, ove sam sve biljke unutra spasila, tu su celeri, rotkve i karfiol. Prošli put sam rekla da ćemo ove 2 gredice da postavimo, ovdje rotkvalend, ovdje crvena gredica i zato su bile označene zvezdicama. Sada je tu dodata tačka, ovdje ćemo sad zajedno da dodamo tačku zato što su ove 2 gredice potpuno posađene i sada ćete vidjeti šta sam tu postavila. Ovo je ta crvena gredica, zovemo je crvenom zato što su posađene sve crvene kulture, tako da onda kada sve te kulture buknu, bit će ovdje jako mnogo crvene boje i to će biti pravo osveženje ne samo za mene ovdje, već i za vas koji to pratite.
Ali nad ovom crvenom gredicom koja je završena, osim što ću vam reći šta je tu posađeno, želim da vam kažem, zaista je potrebno veliko strpljenje na početku kada presadite biljke. Dakle, kad presadite biljke prvih nekoliko dana, bez obzira da li ste ih ošišali ili ne, ja ih recimo kao neko koji je iskusan uopšte ne šišam kod presadnje, potrebno je toliko mnogo strpljenja i poverenja u biljke dok se one ne prime. Recimo, ova se gredica potpuno primila, sve biljke su ovde sada stabilne, zato što je prvih dana nakon snimanja prve epizode ovo i posađeno. Ali verujte mi da prvih dana kada ih zalivam vrlo često i ja ovako iskusna želim da žmurim kada prolazim pored neke gredice, zato što mislim da se biljke muče i onako kada padnu i kada su polusuve, to može da deluje na sve vas i zato želim da vam kažem da je bitno kod ovih biljaka samo da gledate centar. Ako je centralna zona vitalna, te biljke će se sigurno primiti. Ovde je u prvom redu posađena crvena blitva, ima punu baštu crvene blitve, ovo je moje seme i to će biti zaista jako rapsodija crvene boje. Nakon toga je pink daikon ispred, dakle jedan red rotkve, nakon toga crveni amsoj i u sledećem redu imam kombinaciju mizune i skarleta. Skarlet je kelj. I ova druga gredica koja u skici stoji kao rotkvalend je posađena, ali napravila sam neke izmene. Na ovoj gredici imam 3 reda rotkve zaista, ali u pitanju su kombinacije rotkve. Recimo ovde je japanska, kineska rotkva, crvena kineska, japanska bela sa zelenim grlom, zatim neke vrste daikon rotkvi, duguljasta crna rotkva. Vidjet ćete već kad ih budemo brali, jako se radujem pre svega zbog vas, da ih vidite i da ih upoznate, jer na ovaj način u ovom serijalu vi ćete upoznati neke sasvim nove sorte koje možda niste uzgajali, pa ćemo zajedno da vidimo kakav je njihov ukus, jer neke od tih sorti uzgajem ja prvi put. Ali ovde sam napravila neku izmenu, dodala sam spanać, u pitanju je zimska sorta, u direktnoj setvi, dodala sam salate i naravno odradila sam sadnju belog luka za mladu berbu. Video o sadnji belog luka za mladu berbu je postavljen u učionici, tako da su baštovani odmah dobili signal. Svi vi koji želite da jedete mladi beli luk, to možete da uradite sada. Imaćete berbu od kasne jeseni pa preko čitave zime. Potrebno je samo da kupite glavicu belog luka, bilo koja glavica, može da bude u marketu, možete da koristite onaj beli luk koji ste izvadili, nije bitno da li je jesenja ili prolećna sorta i samo ćete ga razdvojiti na čenove. Napravite jedno sadno gnezdo za lukove, pogledajte epizodu Osnovni elementi za postavku motivacione biobašte gde to pokazujem i samo ubodete recimo pa nekih 8 čenova i vrlo brzo ćete ovde imati mladu berbu pa za nekih možda 25 dana. I sada zajedno možemo da stavimo crvene tačke na jednu, na drugu gredicu jer to je završeno. Sve iznad je završeno, ne može da stane ni jedna biljka više. Sada se nalazimo ovde. Kao što vidite na skici ova 3 permamodela nisu bila rešena, to su te plave tačke. Sada je sve to rešeno, završeno, posađeno, pritom ovo sam uslojila i ovo sam uslojila, što znači da na ovoj poziciji neće biti beli luk, pa zajedno sada menjamo program. Na ove 3 gredice napravila sam sličnu kombinaciju. U pitanju su neke kineske i japanske salate. Zapravo na prvoj gredici imam posađen krompir u jednom redu. Iskoristila sam ostatak da ubacim mibunu, mizunu, gajčoj, brokoleti, zatim kineski kelj kajlan koji je zaista sličan brokoletiju i ubacila sam neke posebne azijske zimske salate. Prvi put ih sada uzgajam pa ćemo ih zajedno otpratiti. Ići ćemo sada do rasadnika da vam pročitam tačne nazive. Naravno, mizune su ubačene i slične kombinacije su urađene na sva 3 permamodela. Naravno, amsoji u 2 boje, zeleni i crveni amsoj. Oni će dati posebnu dozu efekta zato što imaju onako baš raskošne listove u 2 različite boje. I prvi put sadim 2 vrste raštana, iako su male sadnice. Taj raštan će se primiti i generalno svi lisnati keljevi mogu, bez obzira da li su male sadnice, da vam rastu idealno preko zime. A šta sam još stigla da uradim za ovih nedelju dana od snimanja prve epizode iz serijala Zimska bašta? Stigla sam da uklonim
tikvice koje su bile na prvoj gredici i sada je taj permamodel spreman. Za njega kreiram novi plan zato što imam jako mnogo presade. Tikvice koje su tu bile posejane, one su posejane 10. jula, dale su po 5-6 plodova svaka od njih i već sam ih snimala u jednom kratkom videu kada da prepoznate da je tikvica završila svoju vegetaciju. One su završile, ja sam ih iskoristila za uslojavanje i sada je taj permamodel prazan. Isto će se desiti sa ovim krastavcima ispred i sa ovom tikvicom ispred, tako da ćete naredne nedelje u epizodi 3 sigurno vidjeti da je to spremno za sadnju. Ali šta sam još uradila? Kada sam vidjela da imam ogromnu količinu presade koja je ostala, ja sam sklonila kukuruze koji su se nalazili ovdje, to ste mogli da vidite, možete da vidite u toj epizodi. Sada je to uslojeno i spremno za neku novu kombinaciju, zato što imam jako mnogo rotkvi, pak čoja. Generalno je ostalo mnogo presade koju, gledajući sada, neću imati gde da posadim, tako da beli luk odavde mora da se ukloni. Ovdje će sigurno ići kombinacija araštana i azijskih salata. Kao što vidite, ja sam mnogo toga odradila u toku protekle nedelje, iako sam jako zauzeta i zaista svaki moj dan je prebukiran i sad moram da vam kažem da je za sve ovo što sam odradila meni bilo potrebno ukupno 3 sata da bih sve pripremila, posadila, odnegovala, odnosno zalivala. Jako je bitno da zalivate biljke svaki dan, nedelju dana dok se biljke ne prime, posle toga postaju samoodržive i tačno vidite trenutak kada su one stabilne. Zapravo, ako imate postavljenu ovakvu motivacionu biobaštu sa permamodelima koji su već stabilni, koji su aktivni, vama uopšte nije potrebno puno vremena da biste proizvodili svoju hranu. Ja to stalno govorim da ja nisam svesna kada je sve ovo nastalo, kao što spontano nastaje ova zimska bašta. U jednom momentu će se samo spojiti ove zone i svako će postaviti pitanje pa kada je to posađeno, koliko ti je ljudi pomagalo. Zapravo u moju baštu ne ulazi niko osim mene i snimatelja koji trenutno snima. Apsolutno niko ne radi u bašti jer smatram da je taj odnos s biljkama ovdje ključan. Biljke koje ubacujem nisu proizvođači hrane, u pitanju je odnos koji imam s njima i želim da tako učestvujem u kreiranju svake gredice, u kreiranju svakog plana. S druge strane, plan koji sam napravila je prilagođen mojim potrebama, prilagođen je mojim zonama i toj činjenici da ja zaista nemam puno vremena. Prema tome, kompletno ova bašta, već sada možete da vidite koliko je bujna, samo jedan segment zimske bašte, nastao je u onim trenucima koje ja zovem odmorom. Znači ovdje stavljamo crvene tačke zato što je to završeno. Zalivaću nekoliko dana i to će se sve primiti. A mi se trenutno nalazimo u ovoj zoni i nalazimo se ispred ove tikvice pa ću vam pokazati šta zapravo znači ovaj plavi uzvičnik. Vidite na ovoj gredici koja ima plavi uzvičnik nalaze se tikvice. Tikvice pripadaju jesenjoj zoni. One neće ostati na ovom mjestu nakon prvog mraza. Dakle, cilj je da me one nahrane do prvog mraza i sada već možete da vidite potencijal da će dati pun rod do mraza. Nakon toga one se uklanjaju i za njih moram iz ovih rasadnika da obezbedim sadnice koje će doći na njihovo mesto. Dakle, ako je to 1. oktobra i dalje sejemo i sadimo, zato što postoje projekti koji počinju od 1. 10. 15. 20. oktobra i za svaku vremensku zonu, odnosno za svaki deo sezone postoji projekat koji se postavlja. Pa ću ja u skladu s tim tada ovdje da ubacim kulture koje se ubacuju u oktobru. Cilj je da se svaka gredica napuni, pa tako vi tikvice ovdje možete da tretirate trenutno kao predkulturu za glavne kulture koje će napuniti zimsku policu. Kada vidite ove rasadnike koji su ovako puni, a ja gledajući svoju skicu imam još jako malo mesta za setvu i sadnju, kao što sam rekla, sve ovo gotovo popunjeno i ja i ne znam kada sam obavila setvu i sadnju jer sam obsesivni sejač. Ja sam morala da izbacim jednu gredicu sa belim lukom i da na toj velikoj gredici gdje je bio kukuruz upravo isplaniram kompletnu ovu presadu. A sada ćete vidjeti šta je ostalo. Ovdje je ostalo puno pak čoja, raštan astera, raštan asa, to su novi raštani koje uzgajam, skarlet i brokoleti.
Vidite šta je sve ostalo. Japanska bela rotkva, slična daikonu, rutabaga nije nikla. Ovo je cikorija meduza i sorel red, nijednom ga još uvijek nisam presadila zato što su sadnice još uvijek male. Ovdje se nalazi helj 1000 glava, zatim gai choi, u pitanju je zimska salata, mizuna i ovdje se nalazi kineski kelj kailan. U ovoj žarnjeri su ostali daikon pink i mibuna i sad želim da vidite šta je mibuna. Prvi put uzgajam ovu salatu, kaže da je ovo zimska salata, vrlo otporna na minuse. Vidite, mene podsjeća nekako malo na listnatu blitvu, ali vidjet ćemo zajedno. Kažu da je pikantna, tako piše na sajtu, prvi put je uzgajam, pikantna, onako ukus senfa. Vidjet ćemo, zajedno ćemo je probati, ali hoću da vam pokažem nešto sasvim drugo. Daikon rotkva, ako želite da je presadite, nemojte slučajno da sadite ovakve sadnice. Vidite da ona vrlo brzo krene u cvet. Meni već u rasadniku kreće u cvet kada ima ovakvu tvrdu dršku iznad, odnosno ovo vam je koren, ona bi trebala da se posadi ovako, čitav ovaj deo ide u zemlju, ali vidite ova tvrda drška, to vam zapravo govori da kompletno ova sadnica ide u cvet. Treba da posadite ili da presadite ovakve sadnice gde odavde ne ide tvrda drška, nego ide ovako ovaj centralni listić. Tako da vam to garantuje da ćete dobiti pravi plod. Dakle, daikon može da bude i do 35 cm dug. Ovdje se nalazi crna rotkva, ali cilindrična. Vidite koliko je dug ovaj koren, odnosno duguljasta je slično daikonu. Ovo je komatsuna, još uvijek je nisam presađivala. Vidite kako su nekako male sadnice, tek će stići za presadnju. Jedna vrsta zimskog kupusa crvenog koji raste samo zime, o njemu sam pisala u nedeljniku, i amsoj zeleni džinovski. Od uvek mi je smetalo to što je baštovanstvo nekako bilo rezervisano za one ljude koji ili imaju puno vremena u višku ili su u penziji. Dakle, ja bih po tim parametrima trebala da čekam penziju da bih uopšte mogla da se bavim baštovanstvom. Zato sam osmislila moj koncept. To je koncept za one koji su jako zauzeti, kao što sam ja. Jer moj dan je zaista prebukiran. Ja sam recimo za 3 uložena sata ove nedelje posadila 4 permamodela, kad spojimo ona 2, to je zapravo jedan veliki, i uslojila još 2 permamodela koje su spremna za sadnju. Ja jesam možda efikasnija u setvi i sadnji, imam mnogo više iskustva, ali vi možete da uradite samo jedan permamodel i bit ćete vrlo zadovoljni. Zapravo, moramo da krenemo od toga koliko je hrana koju sami proizvedemo u bašti pre svega zdrava i lekovita za nas. Setite se onoga što stalno ponavljam, to je jedina hrana koju ne možete da kupite, jedina hrana za koju garantujete da je zdrava za vašu porodicu. Ali kada uzmemo u obzir da je zimska hrana mnogo zdravija, da je to apoteka iz vaše bašte, zato što te biljke prolaze hormezu, prolaze niske temperature kada se povećava koncentracija sulforafana, u pitanju antikancerogena supstanca. Kompletna njihova struktura je zdrava za naš organizam. Jako se nameće jedno važno pitanje, a to je kako naći prostor za jednu zimsku baštu, tako što se jako dobro organizujete. Znate šta meni pomaže? Meni pomaže organizacija. Ja svaki put kad izađem u svoju baštu, ja tačno znam šta ću da radim. Ja se ne bavim nikakvim viškovima iza. To je gredica za koju imam jasan plan rada u toku dana i zato sam efikasna, uđem i završim je u velikoj brzini. Za narodnu epizodu 3 serijala Zimska bašta ovo će biti posađeno. Sadimo i ovo što se nalazi iza mene, pa ćete vidjeti zanimljive kombinacije za taj deo sezone. Također ovi krastavci završaju svoju vegetaciju i nadam se da će i ovo biti uslojeno kako bih i ovdje odradila setvu i sadnju. A vi možete da pogledate prvu epizodu iz serijala Zimska bašta.